je beznadežno. Možda je ono prava Pinky. Molim te, prava Pinkie Pie nikada ne bi bila na jednom mestu toliko dugo. Idem da je pitam. Naravno da će reći da je ona prava Pinky. Sve one to kažu. Gubiš vreme. Da pogađam. Ti si prava Pinkie Pie. Ko će ga znati? Može biti bilo koja od nas ako mene pitaš. A i da kažem da sam prava Pinky, ne biste mi verovali. Zato me ostavite na miru. Imam važna posla, kopanje zemlje kopitom. O, Spike, šta da radimo? Ne smem da rizikujem da pravu Pinky pošaljem nazad u jezero. Nedostaje mi prava Pinky. Kladim se da i ti njoj nedostaješ. Sve bi dala da bude ponovo sa svojim prijateljima. Hej! Hej! A šta ako im daš test i zabereš nešto što je jako teško za Pinky, nešto što uopšte nije zabavno? Svaka Pinky koja ne može to da uradi vraća se u jezero, ali koja bude najviše želela da ostane, mora da bude prava Pinky. Znaš, to uopšte nije loša ideja. Ovo je sjajno! Ako položim test, ponovo ću biti sa svojim prijateljima. Ali šta ako ne prođem? Šta ako ja nisam prava Pinkie Pie? Glupa vodo čarobnog ogledala! Za sve si ti kriva! I ja. Hej, Twilight! Svuda sam vas tražila, društvo. Šta radite ovde? Šumska stvorenja su pristala da nas prime u svoje domove dok ne prođe oluja Pinky. Sve ćemo srediti i znam tačno kako to da uradimo. Hoćemo li izgubiti pravu Pinkie Pie? Ne bih rekla. Hajdemo sada. Applejack i njena porodica već okupljaju sve Pinkije. Džiha, Pinky, džiha! Hoće da se igramo šuge i ovo je baš zabavno. Lakše malo. Dobrodošli, Pinky! Dobrodošli, sedite, molim vas i udobno se smestite. Dobro, pretpostavljam da vam nije udobno da mirujete na jednom mestu, ali svakako sedite. Zabava! Sedite! Tako je bolje. Sada se verovatno pitate zašto sam vas okupila ovde. Zbog zabave? Ne, u stvari baš suprotno. Čekaj, imam još jednu ovde. Našla sam je kako kopa zemlju kopitom i crta namrštena lica. Neka sedne sa ostalima. Pinky, pozvala sam vas ovde na jedan test. Ne brinite, test je jednostavan, da jednostavniji ne može biti. I koga položi, ostaje ovde.